jedno od najzahtevnijih klijenata. Mislim, to onako smešna priča, jer jedan od najzahtevnijih klijenata, to je bilo pre neke 4-5 godina, zove mene jedan prijatelj, koji inače je poslovni konsultant, 3 knjige izdao, ono, veoma je cenjen u tim poslovnim krugovima, i kaže, imam jednog prijatelja, imam jednog klijenta za tebe, sad ne znam da li hoćeš da uzmeš, preko, mislim, ono, treba uvek klijenata. Što da ne. Kaže, njegova supruga je poznata pevačica. Poreko, ok, mislim, ono, ja sam se bavio muzikom, pa znam celu tu priču, kako to ide. Kaže, ti kažem koja, reko, neću doći ja na sastanak, pa nek se iznenadim. Dolazim ja, dolazi čovek, mislim, ono, gospodin čovek, ono, izuzetno pametan, on je vodi sve. U pitanju je Stoja. Ja kažem, ok, šta treba da uradimo? Kaže, on, imamo problem, znaš, ona jako puno radi i onda je potrebno da napravi neku, znaš, ono, neki sistem što može da radi za nju. Ja onako, ja sam tada radio webinare, ono, poprilično aktivno, ja kažem, ajde mi njoj organizujemo online koncert. Kaže, kako online koncert? Pa to je bilo pre 4 godine, kad nije nikom palo na pamet da se pravi online koncert. Ja kažem, pa što da ne, čoveče, mislim, to rešavamo sve probleme. Ona je u Beogradu, tu je sa timom, imamo ceo svet, nam je publika, ja znam kako ću tehnički to da rešim, pošto sam već radio te stvari. Samo treba da, znaš, ono, da uspemo tu njenu ciljnu grupu da angažujemo, da oni budu spremni da plate za tako nešto. I mi ti tu krenemo celu priču, mi nje organizujemo njoj, napravimo je sajt, pišemo je blog, blokiramo, padne server kad izbacimo prvi blog, mislim, čitav haos je ispao oko svega toga. Ja se sećam, ja sam počinio da radim i mene u tom trenutku zove Ivan Bildi i zove me Marko Stojanović iz Niša i kaže, li ti radiš Stoju? Pošto ono prepoznali su fore sa landing stranama, kako se inače radio za sebe. Rekao, ma da, kao, pustite se, imate sad ono super priča, kao neki klijent kaže, joj, ne znam da ću da pišem blog. Rekao, naj, nemoj me zezati, Stoja piše blog, vidi kako je uspešna, ti nećeš da pišeš. I tako, smijali smo se tu, ali uglavnom, cela ta priča je poprilično odjeknula u tom trenutku, sveća se da je Kurir pisao o tome, ono, Stoja blogerka. Ali suština je da je taj čovek je sa njom sedeo i sastavljao tekstove, razumiješ. I onda smo mi njoj organizovali, ne znam, na kafi sa Stojom webinar, pa smo organizovali u studiju sa Stojom gde je ona snimala pesmu prvi put, ono, ljudi se iz celog sveta javljaju, ej, kao, nemoj da pevaš takav stih, nego promeni stih, ono, kao, jeste, bravo, ne znam, Mile, bravo, Mile, piši tamo, šaraj, ono, ljudi su imali oče da prave sa njom pesmu, haos smo napravili. I nešto se tu iskomplikovalo, uglavnom nismo realizovali taj online koncert na kraju, ali ono što je bilo meni tu interesantno je kada smo mi kreirali taj sadržaj za nju, meni je to bio užasno teško da provalim ciljnu grupu. I mi smo tu danima ono dumali kako ćemo da, koje reči da iskoristimo, da oni odreagovali. Mislim, ono je imalo ogroman broj pratilaca tad, ali naš, ono, i to su bile dobre konverzije kad ti pogledaš neke standardne brojke, ali ja nisam bio zadovoljan, zato što sam, naš, očekivao sam mnogo više. I onda ja dođem jedan dan tamo u kancelariju, već onako vidno iznerviran, ono, nisam zadovoljan sa brojkama, i kažem ovom dizajneru, daj mi neku sliku gde ona nešto nervozno, onako drži ruku, i stavi ispod ovako velikim slovima, nemoj da klikneš ovde. I onako malim, ako nisi pravi fan. I mi to objavimo i to ono, bam, tipa 350 konverzije u roku od minute, razumeš, pada server, razumeš, ludilo. Znaš, jedno kažem, kako u suštini kada provališ ono, ciljnu grupu, ton i način kako ćeš da komuniciraš s njima, ti možda očekuješ haos. A može da se okreneš ono na glavačke ako ne može da ih uhvatiš, ne znam kako da napraviš ono idealno po svim mogućim parametrima, neće proći. Znači, ljudi, nemojte preskakati definisanje ciljne grupe, istraživanje, ispitivanje. Obavezno. Znači, prvo to pa sve ostalo. Mislim, ono što kaže, ako ne znaš gde ideš, svaki put je pogrešan. I to je upravo i ta varijanta. Ti moraš znati kome se obraćaš. Moraš znati ko je ta osoba koja sedi sa druge strane računara i koja treba da odreaguje, kako će da odreaguje. Znaš, ono, ljudi se jako varaju kada prave neku opštu priču. Znaš, ono, nekad je, samo treba biti ono direktan, ej, klikni ovde. Uradi to. Znaš, ono, ako si pravi fan. Ako si pravi fan.